Udruženje Rab Srbije organizuje 10. do 12. aprila 23. radio dane. Maja Raković, predsjednica Rab Srbije, vlasnica i glavna odgovorna urednica Naksi Radija, raduje se novim radio danima koji će ovoga puta na veliko zadovoljstvo svih učesnika biti održani uživo. Očekujemo kao i uvek goste iz cele Srbije, sve radio stanice članice Raba, očekujemo naše goste iz regiona, iz Bosne i Hercegovine, Hrvatske, Slovenije, očekujemo naše prijatelje iz Mađarske i ovoga puta imat ćemo i ljude koji će govoriti iz Amerike, iz Bostona i sa Aljaske. Biće zanimljivih radijskih tema i ja mislim da ćemo se onako divno družiti kao i svake godine i konačno da više nemamo online radio dane. Naravno, mi smo bili jedini i prvi koji su napravili online radio dane i to je bio onako naš isto veliki ponos. Ove godine učesnici će moći da saznaju nešto više o 5G mreži, o tome koliko je ona značajna za radio stanice, ali će čuti i dokle se stiglo sa digitalizacijom. Mi želimo da se radio na najlepši, najbolji mogući način čuje. Nama je strašno važan taj zvuk radija. I druga stvar koja nam je jako važna je da dođe do svih ljudi. A sada, uz pomoć 5G mreže, ona će biti apsolutno dostupna svakog trenutka, već je internet dao tu mogućnost da vi praktično možete svuda doslušati radio koji želite u celom svetu, a zamislite sada putem 5G mreže imat ćete još bolju i pokrivenost, a s druge strane imat ćete još bolji kvalitet. Što se tiče digitalizacije, to je već u testu i mi očekujemo ubrzo i digitalizaciju. Reklama je sastavni deo radija, zato će na 23. radio danima biti reči o značaju reklame, a predavanja će održati eminentni stručnjaci iz ove oblasti. Također će biti reči o tome kako približiti radio mladima. Mi već godinama imamo naše takmičenje koje se zove Vrabac i o kome ste vi također izveštavali, što mi je jako drago, gde pokušavamo da negde inspirišemo radio stanice da budu što bolje, da te reklame budu što interesantnije. Nekada se dešavalo da ljudi kada dođe neka reklama, oni jednostavno pritisnu i traže drugu radio stanicu. Sada se to više ne dešava. Radio reklame su jako dobre, pune dobre muzike, nekih dobrih šala, one su ponekada i dramske, zanimljive, nekada su to i pesme i ljudi to jednostavno vole i poslušaju i reklame i poslušaju i muziku. Borimo se za gledaoce i slušaoce mlade, a nikako ne možemo da dokučimo šta oni to vole i onda najčešće se priča ne za mladi sami sebi prave liste, mladi samo slušaju YouTube, samo Deezer i tako dalje, ali nije to baš tako. Zato ćemo slušati jedno vrlo interesantno istraživanje na temu šta zapravo mladi vole, jer mnogo mladih gleda i televiziju, mnogo mladih sluša radio. Dakle, koja je ta muzika koju mladi vole, šta je to što oni žele da čuju, koliko žele da slušaju vesti, a koliko žele da čuju muziku, eto, čućemo najinteresantnije stvari oko toga. I naravno, kao i uvek, bavit ćemo se i time kakav zvuk treba da bude na radiju, bavit ćemo se time kako napraviti najbolju reklamu, bavit ćemo se nekim našim profesionalnim detaljima da bi što bolje napravili svoje radio stanice i da bi one zvučale što bolje. Razmena iskustava je najveća prednost radio dana, naglašava Maja Raković. Na 23. radio danima, koji će biti održani na Zlatiboru, Rab Srbije se je potrudio da dovede učesnike i predavače koji na najbolji način će preneti svoje znanja, ali i iskustva kako bi radio bio što kvalitetniji i što bliži svojoj publici.